Не бим, але чудний кучець має. Хочу моч? Боле било да га дам мало. Измакнем. Измакнем тебе, Нигас. Узим само за заднюю ногу. Dajte ga malo izvrnite kao da leže. Ovo je tu tamo strano. Tako, tako. Da se vidi da je ubio. Da. Sad ga ukrenite prema njim ispred. Ovo ga trebalo ispred samo da. Стреляч. Ma šta ti reći? Važno da on pao. Ma da. Da nismo džabe išli. I česta ga ubili. Ubugare. A to sad isplati po zimu. Treći ove godine isplati. Dobro. Pa vaša je grupa ubila tri, ali? Da. Uče jednog četiri. I Uso ubio za jednog. Rožu mu je nešto okrovano. Šta misliš koliko ima kila? Ovo je za 100 kila. Kako? Oko 100 kila, 100 kila ovako živo, sam živo. Ovo nije ovo mrtvo. Kako? Mrtvo. Ali ne se nema više. Drugo je nešto. Mislim ukupno ovako, čelo. Za kožu sam. Ovo je danje dokona onaj. Treba smo one bijele tući. Ovo je kurza. Da i bide više. To mogli ste se vi mijenjati, sa njima, neko im dadno tri, ona... Kud nek, ko će se zahajati, po obrijeti ga. Rado bolji za mijelice. Moću dokazati kada ovo budu gledali u Australiji, da imamo dobre lovce. Omotno moraš reći da baš u ome okrugu četiri su ubijene. Samo ovdje je lovaca, sad više nek divljači mogu. Boga. Tamo divljač, šta je lovaca, nema tu. Kad imaš strelu i gine, da odeš tamo da vidjaj, da kod nas i vjaraca ima. Ne boj, neće to. Neće, ne boj. Puško, puško. Udri ga. Ne daj sebi. Ne daj sebi sam. Kirija. Na ti nos ide. Nožem, drži nož. Aj stan na njega, aj stan, na. Nož. Nožem ga, nožem ga, ajde. Ajde nožem. Ajde nožem ga. Uzmi nožu.
Upucaj ga. Kad se propije na noge, a uš ovako uze, pa ih vam preme nam i okrenu. Jes. Daj da ćeš pivu. Dobro je da vi niste počeli bježati, kad se on ustavio. Pivo je to. Nije, on je odmah bio paralisan, znaš, u kičmu ga da je pogodio. I on nije mogo... To je sreće. Nije, nama, prvo je unuk. Obi dve mu slomio sa brenerkom. Znači, prošla brenerka kroz jednu nogu. Ja sam zaučao sam. Nama ko sadio na gujicu, obi dve mu zadnje noge slomio. Pa da. I onda ga u kičmu. A kad se usadio, onda ga je bilio ovo. Ovdje trenerka mora biti. Ovo je drugo hamen ispalo, a vratilo se, ovo se vratilo. Ovo se vratilo. Važno je njem bilo da se noge otišli. Vuk. Nije to vuk, to je krmak. Ali ima ove... Je li dobio dva zuba? Samo nije stari. Mladi, mladi. Koliko najšto je Jusuf bio na prije tri godine, isto toliko. Približno baš tako, jel već je ovaj sad. Ovo sam ja ubio, ovo je već. Nisi ja gledao Jusufa koliko je bio Jusin. Ovaj Jusin i ovaj sad što je Jusuf bio. Ovoga su bili oni kljovi vaka dugo. Pa da. Jes, jes, jes. 8 cena, samo 9. Tako. Idu u brz. Uj, ono je bilo iz trevina. Nema ovo ovdje. Kad smo ga uposadili ovako.